Dobar dan svima kraj malih ekrana. Vi gledate još jedno izdanje emisije Moj savršeni ljubimac. Dobre vesti za sve ljubitelje Labradora, jer danas nastavljamo priču o jednoj od najuspešnijih odgajivačnica Brown Labradora u Srbiji. U prethodnoj emisiji imali ste već priliku da upoznate mog sagovornika Aleksandra, a ovog puta imamo još jedno iznenađenje. Ali prvo da se vratimo na priču o ovim mazama. Obzirom da vole razne aktivnosti, zanima me ko bi bio njihov idealni vlasnik. Je li to može i neko ko je, na primjer, manje aktivan ili treba biti neko ko je aktivan i kreće se dosta? Pa eto, zanimljivo je to da mi kad smo počinjali sa rasom, mislili smo da će najmanje biti kupaca ili da neće biti kupaca, to jest vlasnika koji živi u stanu. Međutim, statistika govori da je bukvalno 50-50 što se tiče kupaca koji žive u kući, dvorištu i u stanu. Sve zavisi znači koliko ste spremni da budete posvećeni psu. Kažem, pas nije previše zahtevan, odličan je za održavanje. Morate biti spremni na dlake, jer se linja tokom cele godine, posebno u dva perioda, a to je na proleće i u jesen, kada se malo pojačano linja, što nije, da kažemo, preterano, nije ništa strašno. Što se tiče aktivnosti, kao i svaki pas voli da se šeta što više, nije zahtevan da mora preterano da se istrčava, ali voli aktivnosti, voli vodu. Imaćete priliku i da pričate sa nekim našim zadovoljnim vlasnicima, pa će vam oni više reći kako se slažu sa njima. Super, eto, taman da se nadovežem na to što si rekao za njihovu dlaku. Kako izgleda njihova nega? Da li treba da se kupaju često i koliko često treba da se četkaju? Pa što se tiče nege, opet da ponovim, kažem, nisu zahtevni psi. Nije potrebno nešto često kupanje kako se ne bi narušila pH vrednost njihove kože. Isto takođe što se tiče četkanja, ne mora nešto često, jednom nedeljno, 10 minuta je sasvim dovoljno, prilikom linjenja nešto češće. Vidi se zaista da su vaši psi prelepo negovani i čula sam čak i da ima nekih šampiona iz vaših legla. Da li ste ih vodili na neke izložbe? Tako je, posebno smo ponosni znači, na uspehe naših štenaca iz ove, da kažemo, dve kombinacije koje mi imamo u našoj odgajivačnici. Posebno mi naglasio iz prvog legla, Ahila i Abe, jedan pas mužjak, Max konkretno iz Bijeljine, kod odličnog vlasnika koji treba da bude primer i uzor svim vlasnicima, Branko Mikić, koji je internacionalni šampion u lepoti Srbije i Bosne i Hercegovine. Jednom reću, prelep pas i divan vlasnik. Drugo, šta bi da kažem izdvojio, jeste jedna ženka koja je šampion Hrvatske u radu. Tako da, pored ova dva psa što smo rekli u Češkoj, u Helpers centru, mi smo prezadovoljni iz tog ugla što naši psi imaju uspeha kako i u radnim karakteristikama, tako i u izložbenim karakteristikama u lepoti. Sada bih te zamolila da krenemo kod boksa i da upoznamo tvoje ostale pse, pošto sam čula da svaki ima svoj karakter i da su svi različiti. Naravno, možemo. Evo, krenut ćemo znači, od prvog boksa i sa Arijom. Ajde, Arija. Verovatno su sada već ušli unutra jer im je toplo. Da. Oni imaju mogućnost, znači, mi smo im tako napravili da imaju mogućnost spoljašnji deo boksa i sa unutrašnjim da kažemo, delom boksa gde imaju svoje kućice sa izolacijom. Da kažem, potrudili smo se da im napravimo onako idealne uslove za život, jer su oni to samim sobom zaslužili svojim postojanjem. Ovo je znači prva naša ženka koja je baš onako idealan predstavnik rase u svakom pogledu i fizičkih i radnih karakteristika. Idealna je u radu, što će posle i pokazati. Koliko je naime godina? Ona je 2016. godište i što se tiče njenog razmnožavanja smo završili. Imali smo 6 prelepih legla, tako da, eto, hteo bih da naglasim da smo sa svim vlasnicima naših štenaca u kontaktu širom sveta. Sa nekima smo sklopili neverovatno velika prijateljstva i bukvalno pratimo razvoj psa i tu smo kao podrška svim našim vlasnicima koji su kupili od nas pse, smo podrška tokom celog života tih štenaca, da kažemo, i kasnije pasa. Tu smo za njih, za sve savete, pomoć i tako dalje. To je prelepo. Da. Kako se oni svi slažu međusobno? Slažu se idealno.
znači i sa drugim životinjama, oni su socijalizovani i sa ljudima i drugim životinjama. Kao što vidiš, eto, prvi put prilaziš, to je mužjak. Znači, mužjak koji je, da kažemo, ja u šali kažem rodonačelnik dinastije. Napomenuo sam da je na logu odgajivačice njegova slika. On je kupljen prvi kao ljubimac sa eto izuzetnom krvnom linijom i on je otac svim štencima koji su bili u našoj odgajivačnici. On je, da kažemo, 2014. godište, već je, da kažemo, spreman da ide u penziju kao i njegova prva žena. Zato smo, da kažemo, u postupku nabavljanja novih jedinki. Ariju smo videli i ovo je... On se zove Beše Ahil. Ahil, da, Ahil. Ili Ahilej, tako je. Da. Mi smo težili da svi psi u našoj odgajivačnici budu na slovo A, iz nekog, da kažemo, lakšeg praćenja i ovaj, eto, neke, da kažemo, ljubavi kompletno prema, da kažemo, toj rasi. Da, i da se naravno nastavi i njegova loza, ili tako? Tako je, tako. Koga imamo ovde? Ovde imamo, znači, štene Ahila i Abe, koje čeka transport. Tu je, eto, danas se pogodilo da je došao baš vlasnik po njega. To je štene koje je, da kažemo, u kombinaciji Ahila i Abe iz posljednjeg legla Ahila i Abe, nažalost, ali ne želimo više da opterećemo Abu. Muško štene, Easy Gladness from Gledić. Eto, možete vidjeti, jako kreslatka lepo štene. Je. Koliko je stara? Krupno. Staro je 5 mjeseci. 5 mjeseci, predivno. Već su dosta velike sa 5 mjeseci. Da. Pa da, oni veoma brzo rastu. Naravno, rastu, znači, do godinu i po dana. Dostižu punu formu. Inače, jako brzo rastu i krupni su po građi, što možete vidjeti po njegovim šapama štene, koje je tako krupno, da kažemo, kao neki odrastao pas. Divno. Reci mi, kako se oni slažu sa drugim psima i sa drugim rasama? Slažu se idealno, znači i sa drugim psima i sa drugim životinjama. Kod nas je specifično što smo, eto, da kažemo, na selu, nadomak grada, i imaju priliku da budu u kontaktu i sa drugim životinjama, sa mačkama, sa, ne znam, kokoškama, ovde u okolini nekim krupnijim i sitnim životinjama drugim, tako da nema problema. I bukvalno naši štenci kad idu u nove porodice, oni su socijalizovani psi sa dobrim navikama i prema deci i prema životinjama, tako da novi vlasnici nemaju nikakvih problema. I šta bi isto naglasio, znači mi što bi trebali kupci bilo koje rase da znaju, štence ne treba preuzimati pre 3. mjeseca. Iz kog razloga? Iz razloga tog što oni još uvek nemaju potpuno svoj imunitet pre 3. mjeseca. Oni minimum trebaju da prime barem 2 vakcine, što se ne može desiti pre 3. mjeseca, a idealno da prime sve 3 vakcine. Kada stiču potpuno svoj imunitet na sve ove bolesti koje kruže van, da kažemo, ograde, gde su mačja kuga, štenećak, koje su veoma opasne i mogu biti fatalne po psa. Tako da ljudi žure i žele da što pre uzmu malo štene, tu greše, jer onda naprave problem jako brzo kada štene promeni sredinu, pa onda ukoliko se desi da ne nastavi sa hranom koju je koristilo kod odgajivača, može doći do problema u startu odmah, do dijareje i nekih tako početnih bolesti koje se mogu iskomplikovati, i onda su česte posete veterinaru i, da kažemo, problemi u ranoj dobi tog psa. Labrador je jedna velika populacija, grupa kućnih ljubimaca koja je vrlo česta, koju možete vidjeti na ulicama kao kućnih ljubimaca, a također kod nas u veterinarskim ambulantama. Ajde da primimo razliku, ljudi vrlo često kad vide nekog psa kaže ovdje što je sladaka, retriver, labrador, mešio, da li je to labrador, retriver, zlatni retriver je sličan labrador, samo što ima dužu dlaku, a labrador ima kratku dlaku, i labrador imamo u više boja, imamo brown, crne, žute, da kažemo labradore. Labradori, kao što su, kažem, česti kućni ljubimci iz jednog jednostavnog razloga. To su, jednako, kažemo, umiljati fini psi, pogodni za porodice i za decu, a također i za dvorište ako imate, a možete i u kućnim uslovima. Umiljati uvijek su razdrgani, uvijek su tu da, znači, da nemate problema nekih sa njima ako želite kućnog ljubimca u smislu njegovog karaktera i naravi. Uglavnom su dobro namjerni i dobri kao kućni ljubimci. Sa veterinarske strane gledišta, svaki pas, ono što mi govorimo, nebitno da li je labrador, bilo šta, jako je bitno ispoštovati onaj dio karantina kad je štene, vakcinu, revakcinu, boosterizaciju, čišćenje od crvenih parazita.
zaštitu od krpelja, komaraca, osrčanog crva, sve, da imate jednog zdravog psa i zdravog kućnog ljubimca koji će biti u vašoj kući, u vašoj blizini, u blizini vašeg deteta. Kada ste to uradili, ono ostalo što bi ja kao veterinar predložio, verovatno većina mojih kolega, jeste za labradore postoje neki genetski testovi koji su bitni i neki snimci koji su bitni da bi imali zdravog kućnog ljubimca. Pošto su oni kao labradori skloni displaziji kukova, više nego laktova, postoje snimci da se rade kao naši ambulanti da bi vi proverili da li roditelji od takve recimo naslednika imaju displaziju kukova. Ako imaju takvi roditelji se ne pare nigdje u svetu, se to prenosi genetski, ako imaju zdrave kukove, to zna kako se određuje, onda i vaša beba će imati dobre kukove, što je jako bitno. Takve stvari nose razne operacije, komplikacije, a to vam ne treba u samom startu. Znači, uvijek se posavetujete sa veterinarom, ono što je kod labradora bitno, jesu te displazije kukove kao neki genetski test. Postoje drugi genetski testovi putem krvi koji se radi u laboklinu, ali to su neki specifični stručni timovi koje opet možete sa nama, našom klinikom, veterinarima se posavetovati. Znači, generalno nekih većih problema labrador nema. Može u životu da ima poneku upalu ušiju zbog klempavosti ušiju, ali redovna higijena ušiju to će smanjiti. Druge neke probleme oni nemaju. Znači, što se tiče labradora, to su jedni dobri kućni ljubimci, zahvalni za stan, za držanje, zbog svog karaktera. Nemaju nekih većih bolesti osim te displazije kukova koju treba eliminisati i može se lako to otkriti na vreme. Iz Trstenika idemo u Beograd, gde smo upoznali Garija i njegovog vlasnika Milana. Njih nismo mogli da izostavimo iz ove epizode, jer je Gari zvezda beogradskih ulica sa poreklom iz ove odgajivačnice. Dobar dan, Milane. Dobar dan. Hvala vam što ste nam izašli u susret da se nađemo danas i da napokon upoznamo Garija, o kome smo mnogo toga čuli. Pa bih htjela za početak da vas pitam kako ste uopšte došli do ove divne odgajivačnice Gladness? Pa ja sam sa Aleksandrom stupio u kontakt pre 2 godine. Posle dužeg perioda mog razmišljanja da li uzeti psa za život u stanu, pošto mi je to bio najteži moment da prelomim. Inače, obožavam se jer sam odrastao sa psom. Imao sam psa 13 godina. Ko rase? Bio je mešanac. Ali sam živio u kući sa velikim dvorištem i on je imao apsolutno punu slobodu. I nikad čak ni ogrlicu nije imao, kamo li povodac. Jasno. Tako da sam dugo godine razmišljao da li uopšte da uzimam psa zbog... Jednostavno mi je bilo malo čudno da pas bude sam u stanu. Da. Ali sad sam razbio te predrasude apsolutno kad sam njega, naravno, kad sam upoznao. A zašto ste se baš odlučili za ovu rasu labradora? Pa iz nekoliko razloga. Prvo zbog njihovog temperamenta. Mislim, pas labrador je generalno idealan pas za početnike, a ja sad sebe smatram početnikom s obzirom da i neiskusnim vlasnikom, a pogotovo ostatak moje porodice. A šta se to razumeva po to? Znači, neiskusni vlasnik ili početnik? Pa znate šta, da biste imali psa u gradu i u stanu, morate ipak da prođete određenu obuku, mislim. Da, mislite i na dresuru. I na dresuru. Mislim, bitnije, sad iz moje perspektive, bitnije je dresura vlasnika nego dresura psa. Da, da. Definitivno, mislim. Jer ljudi nisu navikli da se posvete nekom tako kao što treba posvetiti psu. Slažem se. I šta možete reći o Gariju? Kakav je njegov karakter? Gari je tipičan predstavnik labradora puta dva. Da. Znači, sve ono što možete da pročitate u literaturi o labradorima je apsolutno primjerenje u njega. Znači, on je idealan kućni ljubimac, izuzetno druželjubiv, ekstremno socijalizovan, ultra proždrljiv, znači jede sve što može da nađe. Apsolutno nije pas čuvar, on je za godinu dana zalajao, 2 puta se ga ja čuo možda. Da. Znači, izuzetno voli ljude, decu, psima prilazi. Znači, to je stvarno... Znači, ima dobru narav. Apsolutno. Zašto ste se baš odlučili za ovu boju labradora? Pošto znamo da ih ima u raznim bojama, i bež, i crni. Pa, upravo zbog toga što ih ima najmanje. Znači, ima ovih crnih i žutih, odnosno tih bež, baš puno. A ja sam... Nekako mi, čak mi ta boja najlepša u stvari i bila. Na Dorćulu nisam vidio ni jednog. Bio je ranije jedan koji je nažalost uginuo i koji je bio baš prelep i eto. To je prednost acina, pošto on ima samo ove čokolade. Tako je. A u razgovoru sa acom i u razgovoru sa ostalim odgajivačnicama nekako mi se on učinio najozbiljnije i on baš insistirao na tim genskim testima koje radi na svojim psima i stvarno mi je uverio da je uradio najbolje moguće, da su stvarno psi izuzetno zdravi i negovani. Tako da to mi je bilo u stvari
možda i prva, prvi kriterijum što se odlučio za gladnjus. Upravo je to bilo i moje sledeće pitanje. Šta vas je privuklo kod ove odgajivačice da se baš odlučite da kupite psa kod njega? Pa upravo to. On je bio nekako najprofesionalniji i najubedljiviji. I odmah mi je na prvo pitanje dostavio sve podatke o prethodnim psima, o regresnim snimcima, o svim onim testima koji psi treba da prođe da bi imali zdrava legla. A ovi drugi, mislim, nekako što kažem da su drugi bili neozbiljni, ali nekako sam se najveće poverenje pružio. Rekli ste i da ga čuvate kod vas u stanu. Kako su labradori za čuvanje u stanu? Savršen je. On je stvarno savršen. Ne pravi vam nered, na primjer. Jedino što se desi ponekad je da razmesti cipela, ali nijednu cipelu nikad nije uništio ili ili nešto pregriza u stanu. Apsolutno nikakvu štetu nikad nije napravio. Znači, uzme patiku moju i stavi ispod glave kao jastuk. Znači, to je najveća šteta koju napravi. A kakvi su ovako za dresuru? Da li je bilo lako naučiti ga neke stvari ili odvići ga od nekih stvari čak? Iskreno, labradori važe za pse koji najlakše podnose dresuru. Međutim, mi nismo nešto puno radili s njim. Tako da je on prilično tvrdoglav i razmažen pas. Ali to je ta njegov karakter koji ja ne želim da menjam. Da. Upravo zato sam ga i uzim. Mislim, te njegove karakteristike, ta blentavost, ta radost, ta jurnjava stalna je ono što me kod njega i privuklo najviše, odnosno kod labradora. A kod njega je to izraženo na puta dva, mislim. Kakav je ovako preko dana? Da li mu je potrebna pažnja više nego kod drugih rasa možda čak, pošto ste imali i tog drugog psa pre njega? To nije za poređenje, ona je imao svo vreme ovog sveta. On je, u principu, kao i svaki lovački pas, zahteva malo intenzivnije šetnje. I mi njega šetamo 4 puta dnevno. Od toga su 2 šetnje jako intenzivne. Prva ujutru, već smo ovdje na Kalemegdanu, gdje smo skoro 2 sata i tu su oni strčala i kupa se i igra se sa drugim psima. Baš onako intenzivno. Dakle, vidim da je ovo već njemu poznata teritorija. Vidim da stalno vuče tamo ka onom bazenu. To mu je jutarnji ritual. Možemo da ga pustimo sad. On će vratno tići tamo. Može. Hajde baš da vidimo. Da se okupa. Tako je. Da li on pliva i po dubljim dubinama? Da, on redovno ga isplivavam. Nažalost, Dunavu kad god se okupa dobije infekciju ušiju. Tako da Dunavu nije preporučljivo. Da li to znači da su oni i osjetljivi? Samo uši. Njima su te uši, da. Njima su uši zatvorene i jako se slabo kad uđe voda teško izlazi. Ali ga vodim, ja imam vikendicu blizu Zlatibora, ne ga vodim tamo po onim planinskim rekama, tamo je savršen. I pliva po moru i po Tamišu, recimo. Da. Šta nam možete reći o njegovom zdravlju? Ovo je savršeno, nikakve problema nismo imali. Mislim, prvo imao je ono kao štene, one redovne vakcinacije, apsolutno se vodi računa, imamo... Dobro, to svakako mora da prođe svaki pas, naravno. Imamo veterinara, isto povacili preporuci koji je savršen. Jedina razlika među veterinara i jace, što je veterinar rigidan u smislu da pas treba da bude što tanji. Ali to je već malo teže kod vas. A to je teže, aca voli, a ja volim labradore koji treba da budu labradori malo puni i krupni. Tako je, da. Za nju je on sad savršen, a za meni je Aleksandar je mršav. Da. Čime ga hranite? Hranim ga granulom isključivo. Dobije on ovako, mislim, labrador je to, mislim, ne možete da shvatite, mislim, to ne može zalogaj niko u kući da uzme. Naravno. A da on ne bude tu da traži ništa. I to je isto po acijnoj preporuci, znači, apsolutno sve, iskrena je u dogovoru sa acom i vrsta granula i sve sa njim. To je jako, mislim, Aleksandar je od početka kad sam uzimao jako blizak kontakt i stalno smo u kontaktu i što se tiče vakcinacije i bolesti, iskrene, sve se konsultujem sa njim. Da. Ipak je mnogo iskustveno. Dakle, Aleksandar je uvek tu dostupan za savete i pitanja. Odlično. I dolazi do mene i viđamo se
I non-stopan i non-stop. I stalno mu razmenjujem slike, pošto i on voli ove igarije. Ne baš kao ja, ali... Eto, čuli smo da je Aleksandar zapravo i savršen odgajivač. Jes. A ko bi po vama bio savršeni vlasnik jednog labradora? Ja. Bez dilema. Šalim Zašto? Se. Zašto? Šalim se. Da čujemo kako bi trebao da izgleda taj savršeni vlasnik. Pa savršen vlasnik mora da ima malo više odlučnosti prilikom dresure labradora. Ja sam malo više popustljiv. Ja mu tolerišem neke stvari koje inače ne bi trebalo se tolerišu, mislim. Ali ja vam kažem, on je nama kao član porodice. Nije uopšte pas koji bi išao na izložbe, išao ne znam ni ja šta za nešto. On je jednostavno apsolutno ravnopravni član porodice. Da. Što se po njemu i vidi, mislim. On je možda čak i zvezda porodice. Hvala vam puno što ste izdvojili vreme da se upoznamo sa vama. I da upoznamo Garija i da vidimo zapravo kako on provodi svoje vreme. Eto. Nadam se da se vidimo jednom drugom prilikom i želim vam prijetan dan. Hvala i vama, sve najbolje. Prijet. Aleksandre, malo pre smo imali priliku da upoznamo Garija, o kome si pričao i ranije. I imali smo uživo tu priliku da ga upoznamo i vidimo kako izgleda jedan primer iz tvoje odgajivačnice. Pa da, evo, imali ste priliku, kao što reče, da vidite Garija iz naše odgajivačnice, koji je onako tipičan primerak mužijaka. Kako bi trebao da izgleda? Kako bi trebao da izgleda, ali još uvijek i u razvoju. Znači, on ima nekih 15 mjeseci, inače je štene od Ahila i Arije. I u tom leglu je bilo 7 štenadi, on je, da kažemo, upravo birano muško štene. I, kažem, još uvijek je u razvoju pas, znači labradori se razvijaju negde do 18 mjeseci, pa i 20, da kažemo, do pune 2 godine. Mislim, fizički se razvijaju, a da kažemo, polnu zrelost dostižu i dosta ranije. Konkretno kod njega, znači, možete vidjeti kako se razvija u pravom smeru. Krupne šape, izrazito lepa i krupna glava, uši usađene kako treba, lepo nosi rep u visini, znači, grebena leđa. I ja, po svemu sudeći, onako iz mog iskustva, bih rekao da bi on bukvalno trebao da izraste u baš onako tipičan primjerak mužjaka labradora. Što se tiče njegovih, da kažemo, psihičkih karakteristika, pa zanimljivo je to što je, da kažemo, kao pravi mužjak. Malo je svojeglav, to je normalno, pogotovo za muške primjerke labradora ili bilo kog psa. Ženke su poslušnije. Da. Što smo mogli da vidimo... Kod tebe u odgajivačnici, da. U odgajivačnici. Primećujem da si jako dobro upućen u njegovo stanje i način života. Pa me zanima, da li ostaješ u kontaktu tako sa novim vlasnicima tvojih pasa? Pa zanimljivo je to što mi u našoj odgajivačnici Glednes from Gledić insistiramo da budemo u kontaktu sa svakim vlasnikom, verovali ili ne, i širom sveta i kod nas. Sa nekima smo u kontaktu svakoga dana, kao što je Milan primjerak. Da. Primjer, da kažemo, jednog veoma dobrog odgajivača. I da kažemo odgovornog vlasnika pasa. Odgajivača, vlasnika psa. A sa ostalima manje, ali smo, da kažemo, u kontaktu sve vreme, pratimo kako psi odrastaju, tu smo uvek za svaki savet, ukoliko treba da preporučimo nekog veterinara, ishranu, za korigovanje ishrane, aktivnosti, dresure, znači tu smo bukvalno za svakog vlasnika našeg psa. Što se tiče Milana, izrazito sam, da kažem, zadovoljan njim kao vlasnikom Garija, zato što se dosta trudi, dosta je odgovoran, dosta vremena provodi sa njim, što je psu labradoru barem dosta značajno, jer oni ne vole da ostanu sami. To je, da kažemo, neka mana njih što ne vole da su sami, vole društvo, vole druge životinje, životinje vole ljude. I Milan se stvarno trudi. Zanimljivo je, na primjer, da se Milan i ja čujemo skoro svakoga dana, da mi šalje snimke, slike, obaveštava me. Bukvalno na svakom merenju, kada ide kod veterinara, me obaveštava koliko je Gari napredovao, razmenjujemo mišljenja, pa me on pita šta misliš, da li bi trebao možda da smrša, da se ugoji. Naravno, ja ga savjetujem onako kako mislim da je najbolje iz mog iskustva koje
već sad nije malo. I tako, da kažem, ja, smešno je, ali ja da sam pas, volio bi da mi je Milan vlasnik. Pa to je i on rekao, pošto sam ga zapravo i pitala, ko je po tebi savršen vlasnik tog jednog labradora? Kaže, pa ja. Ali u pravu je, jer se zaista i bavi Garijem. I taman da se i nadovežem na to, da li vi pažljivo birate kome će otići vaš štene? Da, zanimljivo je. Znači, ne prodajemo štenad svima. Prvo se upoznamo sa budućim vlasnikom, odnosno sa potencijalnim kupcem. Ispitamo ga pre svega da li je do tada imao psa, da li ima iskustva sa bilo kojim psom, gde živi, da li živi u stanu ili kući, da li, naravno, koliko godina ima, da li je mlad čovek, srednjovečan, da li ima decu, porodicu. I na osnovu svega toga i naravno na osnovu priče preko telefona ili uživo, mi dođemo do zaključka da li je ta osoba spremna i da li će voditi računa jednostavno po našoj proceni o tom psu kako treba. Tako da do sada nismo imali prilike da pogrešimo i kažem vam, bukvalno se čujemo sa svim ljudima u zemlji i inostranstvu i pratimo napredak i naravno rad vlasnika sa tim psima. Da, to je divno. Želim još jednom da ti se zahvalim od srca što ste i odvojili vremena za nas i što smo uspeli da upoznamo Garija, da dođemo kod vas u Odgajivačnicu van Beograda. Tako da želimo vam puno sreće u daljem radu i hvala vam još jednom. Hvala vama, bilo nam je zadovoljstvo. Vidimo se sljedećom prilikom. Da, prijetno. Naravno, prijetno. Približio se kraj još jedne epizode emisije Moj savršeni ljubimac. Hvala vam na pažnji i nadam se da ste uživali koliko i mi u kreiranju ovih priča. Družimo se ponovo u ponedeljak. Prijetno.